Dušane, futsal reprezentacija Srbije učestvuje na evropskom prvenstvu u Holandiji. Iako silno hendikepirana zbog povreda i koronavirusa, na startu je pružila dobar otpor aktualnom prvaku Evrope i sveta, Portugalu. Sada je slede meče i odluke protiv Ukrajine i Holandije. Koliko ti obaveze dozvoljavaju da pratiš i futsal, ali i ranije dobre rezultate naše reprezentacije, nema sumnje da će futsalima mnogo značiti podrška kapitena najboljeg nacionalnog tima. Pa jeste, volio sam kao mali da igram fudbal, futsal, mali fudbal, tako da volim i da pratim. Eto, ispratio sam malo 10-15 minuta u poslednju utakmicu što su igrali protiv Portugala. Mislim da je jako zanimljivo i eto, baš mi je krivo što nisu ostvarili dobar rezultat, iako su super krenuli, ali eto, nadam se da će uspeti da se kvalifikuju i da prođu grupu. Reci mi, pomisliš li nekada, sada si još aktivan igrač, kako je biti u društvu brojnih velikana Ajaxa na čelu sa Johanom Cruyffom? Uostalom, ja mislim da nije ni tajna da te ovde mnogi smatraju autentičnim nastavnikom Johana Cruyffa. Pa stvarno je velika privilegija i čast, pre svega, braniti boje ovako velikog kluba. I naravno velika i obaveza, tako da uživam stvarno u svakom momentu. Imam super konekciju sa svima u klubu, klub je fenomenalan, mislim da Ajax je stvarno poseban što se tiče filozofije, što se tiče načina igre, ofanzivan fudbal. Stvarno od prvog dana uživam i eto, nadam se da će tako da i potraje i eto, kao što sam rekao, velika odgovornost i obaveza, ali to te još motiviše da radiš još više i da pružaš još više za svoj klub. U Amsterdamu si oborio mnoge rekorde, da ih ne nabrajamo, i stekao si veliko poštovanje. Reci mi, postoji li neko ili nešto, priznanje, mišljenje ili javne pohvale, što te posebno čini ponosnim na sve što si ovde ostvario? Pa jeste dosta rekorda na svim mogućim poljima, i individualno i timski. Pa stvarno, individualna priznanja su lepa, ali meni lično najbitnija su timska, jer je fudbal timski sport, tako da eto, ja najviše volim kad osvojimo titulu, jer je to najbitnije za nas i naravno dobra godina u Ligi šampiona, tako da eto, bilo bi lepo kad bi osvojili jedno i drugo ove godine i da bi na to najviše bio ponosan. Reci mi, kako te gledaju mlađe kategorije Ajaxa? Imaš li neki vid komunikacije sa njima? Pretpostavljam da si mnogima idol. Pa jeste, da dosta i trenera me zamolilo ako mogu da odem tamo da pričam sa mlađim igračima, da probamo da utičemo na njih, da od početka budu veliki profesionalci i da spoje kvalitet sa velikim radom. Tako da trudim se da im pomognem na sve moguće načine, i mlađe kategorije i ovim našim mlađim igračima, pošto imamo dosta mladih igrača, tako da uvek mislim da moraš da si primer, kao kapiten moraš da si primer svim igračima, bilo šta da radiš, tako da to je tvoja obaveza. Reci mi, možeš li, ako je to uopšte moguće, da izdvojiš jedan najbolji meč u crveno-belom dresu, ali i u dresu reprezentacije? Pa eto, mislim, kad bi morao kažem, eto, rekao bi sigurno ta utakmica proti Real Madrida tamo. Mislim da je bila jako bitna utakmica, nokaut faza Lige šampiona na njihovom stadionu, da ih pobedimo tako. Tu je bilo desetki, čini mi se, mnogo. Jeste, da. Tako da, stvarno smo odigrali fenomenalnu utakmicu i eto, mislim da je ta, da kažem, jedna od najposebnijih utakmice, iako je bilo mnogo, mnogo velikih i dobrih utakmica, ali sigurno je ta jedna od najposebnijih, pogotovo zato što je i zbog protivnika i zbog svega. A u dresu reprezentacije, pa eto, sigurno ova protiv Portugala da nam je najdraža zato što je bio i najveća ulog je bio i napokon da smo pobedili neku veliku reprezentaciju na njihovom terenu u tom stilu, tako da eto, te dve utakmice bi sigurno izdvojio. Tako sam i notirao bio. Jedini si u srpskom fudbalu koji je osvojio 3 zlatne lopte Fudbalskog saveza. A kada se pogleda lista osvajača, ta činjenica dobija na ozbiljnoj težini. Na neki način tu si ispisao istoriju. Pa sigurno velika čast i privilegija.
i kao što sam rekao i motiv da nastaviš dalje, da radiš još jače. Stvarno hvala svim ljudima na tome koji su uticali na to. Ja ću se truditi da to opravdam i nadam se da sam opravdao neke stvari, ali naravno uvek želiš još i više, tako da... Vidiš li nekoga u budućnosti ko može da stigne ili možda da te prestigne i nadmaši? Pa može sigurno, ima dobrih igrača, tako da mislim da ima tih mlađih igrača, tako da mislim da ih ima dosta. Reci mi, ko je po tebi veći talenat, ako se uopšte tako može postaviti pitanje? Ili za koga bi dao 60-70 miliona evra? Haaland ili Vlahović? Pa mislim da je Vlahović veći talenat. Mislim da su dosta slični igrači, da imaju dosta sličnosti, leva noga, visoki, jaki, dosta dobra brzina. Jeste, Haaland je malo viši i ima nekako taj dugačak korak, ali i jedan i drugi su jako gladni, hoće da daju pogodak. Ali naravno da je meni draži Dušan, tako da ne samo zbog imena, nego zbog kvaliteta svih. Reci mi, koliko je tebi pomogao Aleksandar Mitrović? A koliko si ti učinio da Aleksandar Mitrović bude to što je danas, rekorder srpskog fudbala? Da li te odveo na ručak za one silne asistencije u reprezentaciji? Nije još, ali nije super, baš imam stvarno fantastičnu komunikaciju sa Mitrom na terenu, van terena. Mislim da smo dosta golova postigli zajedno. Ja sam mu namestio, on je postigao golove, savršeno se razumemo. I stvarno velika čast i zadovoljstvo igrati sa njim i eto, nadam se da će to još da potraje. Kao što sam rekao, savršeno se razumemo i bukvalno možemo zatvorenih očiju da igramo. Šta je dolazak ili povratak Dragana Stojkovića danas srpskom fudbalu? A da nije samo ostvareni rezultat u kvalifikacijama za Katar? Pa doneo je osmeh, doneo je sreću, doneo je zadovoljstvo, doneo je harizmu, doneo je dosta pozitivne energije sa svih strana, tako da mislim da to sve kad se spoji, da se dobije to što smo mi dobili. Tako da mislim da su svi zadovoljni sa njim i mislim javnost cela, igrači, svi način na koji igramo je super, napokon igramo taj neki ofazivan, lep fudbal za oči. Svi hoće da nas gledaju, svi hoće da te bodre, tako da mislim da svaka mu čast i stvarno je zadovoljstvo igrati za njega. Reci mi, nevezano za ovo pitanje, kakva reakcija je bila u klubu posle pobjede u Lisabonu? Su bili iznenađeni u Holandiji? Pa nisu bili iznenađeni, ali bili su srećni zbog mene i zbog reprezentacije, zato što, eto, draga im je Srbija zbog mene. Ali pre toga, kad sam im pričao da ćemo imati utakmicu, videli su da ja verujem baš u našu pobedu, tako da nisu bili toliko iznenađeni. Drugo bi bilo da ja nisam verovao u to, nego sam baš bio samouveren da ćemo da pobedimo, tako da nisu bili iznenađeni. Pred reprezentacijom su dve provere u martu, zatim mečevi u B grupi Lige nacija. Može li Srbija do A grupe i fudbalskog krema Evrope? Rivali Švedska, Norveška i Slovenija. Pa ja se nadam. Mislim da je dosta teška grupa, ali naravno da treba da težimo ka tome. Naravno, te utakmice treba isto da ti služe i kao priprema za svetsko prvenstvo. Tako da ne treba se opterećivati previše, ali treba držati taj pobednički mentalitet, pokušati svaku utakmicu da se pobedi, da se dominira u našem stilu. Tako da mislim da ćemo iskoristiti na najbolji mogući način. Je li ovo Srbiji mesto u A grupi Lige nacija? Jeste. Na kraju. Znamo svi za ono Misterovo, kako bre eventualno. Srbija mora biti u Kataru. Moje pitanje glasi, Dušane, može li Srbija eventualno da prođe grupu na svetskom prvenstvu? Kako bre eventualno? Nema eventualno, moramo. Znači, možemo do nokaut faze.
Pa da, moramo, moramo. Možemo i da ponovimo uspjeh Hrvata iz... Pa, ja mislim da možemo. Mislim da možemo. Mislim da treba ići stepenicu po stepenicu. Znači, prvo da stavimo sebi u planu, hoćemo da prođemo grupu. Idemo da prođemo grupu i onda idemo dalje. Tako da, imamo velike planove, možemo da igramo sa svima, hoćemo svakoga da pobedimo i da pokažemo da smo jako dobra ekipa. Dopalo mi samo tvoje razmišljanje, ne znam kada si to rekao, da li je da zlatna lopta bila, da na stranu to jedinstvo koje potencijaš stalno, kad smo svi ujedinjeni, da možemo mnogo da postignemo. Ali ona istina da koju si izgovorio, da prvi put kad ne razmišljamo mnogo o drugima, ne ogledamo sebe, onda možemo mnogo da postignemo. Pa tako je, mislim da je to i poenta i sve što nam je mister, to nam je i usadio, zato što smo se mi stalno nekako, eto, koliko sam dugo u reprezentaciji, stalno smo se nešto bavili protivnicima, samo ovo, nemoj ovo, nemoj ono, mislim, ono, manje smo se bavili sa samim sobom, da. nego uvijek smo se bavili više protivnikom, tako da mislim da otkad je mister došao, da je nekako usadio to samopouzdanje i da je rekao, ono, oni su nebitni, bitno je šta mi radimo i kako mi radimo, tako da te neke stvari je doveo do toga da se mi fokusiramo na nas i onda nema nikakvih problema, onda sve ide po loju. Hvala ti mnogo. Nema na čemu.